žetva Heljde. Ovo je prizor koji se ne viđe dovoljno na televizijama i većina ljudi, građana, potencijalnih potrošača nije ni svesna koliko se zdrava hrana proizvodi u Srbiji. Žetva Heljde je neobičajen prizor, prelep i veso prizor kao i svaka žetva, ali u ovom slučaju u brdovitim planinskim krajevima Nove Varoši. Obren Šaponjić iz Komarana sa svojim vernim zmajem skida Heljdu i sebi i svojim kolegama kao usluga. U opštini Nova Varoš ima oko 400 hektara Heljde ukupno. Heljda je nekada bila hrana za siromašne planinske krajevi gde je pšenica loše uspevala zbog kasnih mrazeva sve do maja. Područja koje su bila izolovana su jedino i mogla da seju heljdu. Praktično njima je pšenični beo hleb bio kao poslastica, a svakodnevna hrana je bila upravo heljda. Danas je situacija prilično drugačija. Dok se većina stanovništva hrani belim hlebom koji je i najjeftiniji, samo oni malo bogatiji koji brinu o ishrani i krvnim sudovima mogu da priušte da koriste heljdino brašno u ishrani. Napominjemo da mada je heljda planinsko žito, botanički nema veze sa pšenicom, radi se o sasvim drugačijem rodu biljaka i zato i zrno i brašno heljde imaju drugačije osobine od pšeničnog brašna. No sistem uzgoja se bez obzira na promene u potražnji i popularnosti biljke nije promenio od pamtiveka. Nikad se uzgoju heljde nisu koristili nikakvi pesticidi, pa se ne koriste ni danas. Jedino što može da se koristi, to su neke minimalne količine mineralnog đubriva, 3-15 tamo negde u proleće ili jesen, kako već ko stigne. O tome za koji minut. Prvo malo o agrotehnici i tradiciji. Ovo je planinski kraj. Kod nas je nadmorska visina od 1000 do 1200 metara nadmorska visina. Helja se seje od polovine maja do kraja juna, do Vidovdana. Čak do tada? Čak do Vidovdana. Jer kad je bio boj na Kosovu, car Lazar pitao gde su Komaranci, što nisu došli na boj, kaže, ostali se i u heljdu. I kaže, da bo da im sve bilo crno kao heljdu. Pa dobro, nije se manje ostvarila ta sama priča. Pa tako, jasno. Pa šta crno, zeleno, lepo, šta ima veze. Da. A reci nam, dobro, to se poseje se, koliko ona brzo nikne, kako to funkcioniše, koliko se to kila semena poseje po hektaru? Pa seje se 80 kila semena, od 60 do 80 kila po hektaru. Kako, kukuruzna, žitna sejalica ili ručno sejanje. Pripremi se zemljište, znači pripremi se zemljište kao za pšenicu, za kukuruz, ili pripremi se zemljište i naseje se sa žitnom sejalicom. Aha, znači plitko se pore ili duboko ne, ranje? Ne, ore kako... se normalno ranje. 20-25? Da. Dobro, dalje? Znači, ako ima vlage i ako su dobri uslovi, ona nikne za 4-5 dana nikne. Znači, ima brzo klijavost, ima i niče brzo. Ne samo da ima brzu klijavost i da niče brzo, nego se kasnije toliko brzo razvija biljka, raste veoma onako intenzivno i praktično uguši sve korove. To je ekstremno zdrava biljka, nijedna gljivica je ne napada, nema problema sa mikotoksinima dok se ne skine, posle žetve mora da se obrati pažnja na to da se brzo osuši i inače jednostavno nikakvih posebnih operacija nema, ni špartanja, ni prskanja, ni nekih priprema, setvo priprema posebnih, ne znamo kako, intenzivnih i tako dalje, niti bilo čega drugog. Jedino što je poželjno uraditi, pošto se radi o cvetnici, to je da se dovedu pčele u vreme cvetanja i one povećavaju prinos. Heljda ima jak centralni koren koji brzo prodire u zemljište i razvija bočne korenčiće, dakle uspeva i na slabije obrađenom zemljištu i u mnogo skromnim uslima nego, na primer, pšenica, pa čak i tritikali ili raž. Pa đubrenje vršimo vrlo malo, znači, zavisi od zemljišta. Ako je zemljište dobro, znači tu bacamo vrlo malo đubriva veštačku. 3-15, znači tu može da ide od 100 do 150 kilograma đubriva na hektar. Samo toliko? Da. Kažete da čak ako bacite više možda bude i problem, jel te? Da, ako se baci više i ako je zemljište dobro, onda izlegne. Kad dune neki mali vetar ili jaka kiša, ona polegne. Dobro, prskanje protiv korova, protiv bolesti, kako to ide? Ništa, znači heljda crno-zlato koje je zdravo, znači što se tiče prskanja, nema nikakvih ni herbicida ni ništa, znači samo ona sama čisti i korove i sve. Uguši ona korove? Da. A ne korove i nju, tako reći? Da, znači ona uguši korove kad je... A od bolesti nekih ne oboleva, jel to? Ništa, znači bolesti, od nikakvih bolesti ne oboleva.
Ovih dana ciklus proizvodnje se završava. Pri žetvi hiljade idu sitnija sita i smanjuje se broj obrtaja kombajna. Ako se pažljivo skida, rastur je vrlo mali i pored specifičnog trouglastog oblika zrna. Hiljada se tradicionalno kosi, džakira, ali onda je potreban još jedan korak, a to je da se prosuši i sazri pre nego što počne trijerisanje i mlevenje u brašno. Hiljada je fantastično zdrava hrana, pogotovo za starije ljude. Ne samo zato što se ne prska, što se proizvodi ovako kao što vidite, tradicionalno, nego zato što sadrži rutinin ili vitamin P koji je ključan za normalno funkcionisanje epitela krvnih sudova. Dakle, hiljada može da prevenira čitav niz bolesti, pa i onih najtežih bolesti srca. S druge strane, brašno od hiljade, kada je čisto, ne može da narasta kao hleb, jer hiljada nije žitarica, nema glutena, proteina zahvaljujući kojima hleb narasta. Nekada se brašno od hiljade jelo jer nije bilo boljeg, a danas se smatra da je u tom nekom zdravstvenom smislu najbolje i najzdravije. Pa kad se požnje, onda se mora dobro da se osuši zrno. Zrno se osuši dobro, onda na crijerisanje stavljamo zrno na crijerisanje, precrijerišemo zrno i onda tek može da se meni. Koliko to treba vremena? Pa sušenje sve zavisi, ako su u sušarama se suši, onda ako sušimo na suncu, onda duže vreme, nekoliko dana, lepo vremena treba da bi se osušilo dobro, da bi moglo da se melje, da bude baš. Jer hiljada je baš, ako je vlažna, ako stoji u džakovima ili u nekim silosima, ona povuče i onda ne može da se koristi za ishranu. Aha, znači vuče vlago ovaj. Kao pšenica isto ono se, samo ona još, čim je malo vlažna onda povuče. Da, dobro, recite vam posle, koliko vi dobijete od kila hiljada, koliko to bude kilo brašna u stvari? Znači, se odbaci deo ljuske, se skida deo ljuske ili se melje ljuska, kako to ide? Pa kad sameljemo znači brašno, mi sejemo ga malo na ređe sito se seje brašno. Tu ode, na kilo, od kila se može dobije 700 do 800 grama brašna čisto. I ostane ljuska? Da, ljuska znači ostaje tu ljusku, koriste za punjenje jastuka. Kilo čiste trijerisane hiljade košta od 100 dinara pa do 1 evra, 100% integralno brašno ide i do 200 dinara po kilogramu ako ga kupujete direktno od proizvođača. Retko u maloprodaju uopšte možete da nađete čisto hiljadino brašno, uglavnom ga po znacima navoda krste sa pšeničnim jeftinijim u odnosu 30% hiljade, 70% pšeničnog. Ima tu zarade za ljude koji se bave uzgojem hiljade kad pomnožite 2 tone po hektaru. Puta tih 100 dinara ili nek bude 1500 puta 100 dinara, zaradi se nešto. Ali šteta je što ovde u ovim krajevima, prelepim krajevima oko Line Nove Varoši, pa i drugim planinskim krajevima Srbije, nema još više površina pod hiljadom. Jer ono što ljudima nedostaje je sigurnost u otkupu. Nema dovoljno otkupljivača i suviše se toga uvozi. Ali ima tu i perspektive. Kada je proizvod dobar, ići će to sigurno i rašće proizvodnja, ali i potrošnja hiljade. Šaponjić planira da poveće površine i da se preorijenti sa uzgoja krompira koji postaje sve teži, da ovako bude konkurentan ljudima u ravnicama i po dolinama reka, na hiljadu. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja emisije. Sjajne teme, sjajni ljudi. Postavili smo visoko standarde i ne odstupamo, jer vi zaslužujete najbolje u boljoj zemlji što se tiče poljoprivrede, hrane, svega ostalog vezno za srpsko selo. Zove nas puno ljudi vezno za probleme. Koliko god možemo, mi dolazimo, govorimo o tome, pokušavamo da prikažemo šta se dešava, ali jadna je ta zemlja gde televizija rešava probleme, a ne zakoni i sudovi kako bi trebalo da bude. Naravno, radit ćemo na tome. 063 112 68 23, telefon Bolje zemlje. Zovite kad možete, ako se ne javljamo, nije zla namera, nego jednostavno svi imamo i neke druge poslove, snimanja, obaveze. Uvek želimo da razgovaramo sa svim ljudima na eto taj broj telefona, pa i da rešavamo probleme ako ih ima koliko možemo i koliko stignemo, jer ima ih puno, nažalost. Ali dobro, bit će naredne nedelje još dobrih tema, još dobrih stvari, sjajnih doktora, sjajnih ljudi, žena, poljoprivrednika, stručnjaka, nego gde, nego u boljoj zemlji. Do naredne nedelje i tih svih dobrih tema želimo vam sve najbolje i vidimo se.